Susret između Spartaka i Sloge iz Kraljeva bio je jedan od najzanimljivijih u 14. kolu košarkaške lige Srbije. Bolje su počeli domaći. Raspoloženi su bili Prlja i Sokolović, a odbrana je bila na željenom nivou, pa je već nakon prvih 10 minuta Spartak imao 11 poena prednosti. Borbeni Kraljevčani nisu se predavali do samog kraja. Sve ostale deonice uspeli su da dobiju i najviše zahvaljujući raspoloženima Trtiću i Tadiću uvedu meč u neizvesnu završnicu. Pobednik je odlučen u poslednjem minutu. Poenima Marka Radonjića sa linije za slobodna bacanja, Sloga dolazi do poena prednosti. Neposredno nakon toga Tadić je imao priliku da takođe slobodnim bacanjima obezbedi pobedu ili minimum produžetak svojoj ekipi, ali je oba puta bio neprecizan. Loptu je pod svojim košem uhvatio kapitan Draković i uspeo da proigra usamljenog Laketu, koji je pogodio odlučujući šut na utakmici. Spartakov centar postavio je konačan rezultat 71:70 i izrastao u junaka pobede Subotičana. Na ovom meču zabeležio je 15 poena. Dosta teška utakmica, pre svega čestitao bi ekipi Sloge na fer i korektnoj borbi. Bila je jedna odlična utakmica i za publiku i za nas uopšte na terenu. Bilo je dosta gusto i na kraju ova triler završnica u kojoj mislim da smo mi imali malo više sreće od njih, ipak na kraju ispalo dobro za nas. Ovo je za nas jedna veoma važna pobjeda, da prekinemo ovaj niz poraza koji smo imali. Tamo da digne nam se samopouzdanje za sledeće utakmice, a u sledećim utakmicama imamo i malo teži raspored, tako da ovo je prava pobjeda za nas i trudit ćemo se da dalje nastavimo sa dobrim igrama. Moram da priznam da stvarno mi nije dobro sad. To je košarka, to je sport. Da sam birao da imam dva penala na pola koša na 7 sekundi do kraja, odabrao bi da. I do tada naš možda najbolji igrač Tadić je postao tragičar, omašio dva penala i zatim je zaboravio igrača. U odbrani koji je postigao koš, mislim nije to bio ni lagan šut, postigao igrač koji u principu i nema neku ruku, svaka mu čast na tome i ako stavimo utakmicu tih 7 sekundi, mislim da smo apsolutno zaslužili pobedu i mi. Pre svega zahvalio bi se Zoki i ekipi Sloge što je uveličala ovaj večerašnji praznik košarke u Subotici. Ovo zaista nije frazer, bili smo u situaciji kao on večeras u Nišu, gde smo praktično imali dobijenu utakmicu i u zadnji par sekundi izgubili meč. Ono što mi smo vezali 4 poraza i mnogo veće ekipe i mnogo stabilniji prvoligaši od nas se teško vraćaju u neku normalnu igru posle 4 vezane izgubljene utakmice. Malo nam je falilo više vere, pogotovo i malo više, mnogo smo nesmotreni bili, žurili smo u tim nekim praznim minutima gde smo naterali ekipu Sloge na dosta teški šut, a imali smo polu kontre koje praktično nismo realizovali, nego smo pokušali da izbombardujemo koš nekim nerezonskim šutevima, ali opet kažem, želeli smo ovu pobedu, ostavili smo srce na parketu i na kraju nam se vratilo. Idemo, okrećemo se sledećem protivniku i putujemo u Novi Sad, daćemo sve od sebe. Mislim, u ovoj ligi, Zoran bi se vjerojatno složio samo da nema bauka, sa svakom ekipom se može igrati na jednu, dve lopte, daćemo sve od sebe, pripremit ćemo se najbolje što umemo i znamo, pa da probamo da iznenadimo Vojvodinu na njihovom terenu.